Dobro. Znate, kad čovjek sluša sve govornike danas, a ljudi moraju da razumeju da, iako je reč o manjini koju izuzetno poštujemo, da kada govore toliko puta jedni za drugim, zato što imaju fragmentirane poslaničke grupe, reklo bi se da predstavljaju većinske stavove građana Srbije, a samo je jedan odgovor sa druge strane. Nemam problem ni sa tim. Mislim da demokratiju kao oblik političkog režima ničim ni jednog sekunda nismo ugrozili. Danas smo se suočavali da nam pojedini poslanici ovde porede mene verovatno sa Hitlerom, a neke sa nekim drugima na konferencijama za novinare koje su držali, što govori, a znate zašto? Samo zato što pošto su se posle mnogo prevara dočepali parlamenta, čini im se da bi mogli da ostanu bez parlamenta. Glumili su i Vlahe kad je trebalo, glumili su mnoge druge, ne bili ušli u parlament. I sad kad su se dočepali svoje plate, ovu zemlju su poredili sa nacističkom Nemačkom, mene sa Hitlerom, valjda zato što mi je cela porodica pobijena od Hitlerovih slugu, ali šta ćete, to valjda govori dovoljno o takvim ljudima. Vidim da se to razbuktalo na različite načine, vidim da se žali i ambasador Evropske unije, što sam rekao da me ne interesuje šta misli o unutrašnjim političkim zbivanjima, samo to nije dodao taj nastavak. Ne interesuje me šta misli o političkim faktorima u Srbiji, ne interesuje me šta misli o unutrašnjim političkim zbivanjima, interesuje me šta misli o reformama koje treba da sprovodimo i to je citat onoga što sam izgovorio. Ali ne vredi. Šta god da kažete, uvek će ljudi koji pokušavaju da izgovore nešto naći dovoljan razlog. Gospodin Šešelj je naravno našao pametniji pristup, on je lukaviji i iskusniji, ali ću vam sad navesti kako je demokratija danas ugrožena, a kako je bila nekada. Kada sam zajedno sa gospodinom Šešeljem bio u vladi u kojoj on bio potpredsednik ili svakako najznačajniji potpredsednik vlade Srbije, on je rekao da smo mi danas kasnili 15 dana, mesec dana, da nismo dali 15 dana. I budžet za 99. i budžet za 2000. došao je najmanje 17 dana posle budžeta koji smo mi ove godine dostavili poslanicima u Narodnoj skupštini. Što ste tad ugrožavali demokratiju, gospodine Šešelj? Ili niste tada, a tad je bilo ratno stanje, pa nisam znao da je bilo za 2000. ratno stanje. Ajde, ako je moglo da se govori, nije bilo ni za 90. Ne, za 2000. budžet. Za 2000. budžet smo mi donosili. Znate vi to dobro. Znate, ja neću da lažem ni na jednu stranu, ni ovako, ni onako. Znam ja ko je odgovoran za 2000. Ne mogu oni da budu odgovorni sa 4 meseca vlasti. Zna se ko je donosio budžet za 2000. Pa ta demokratiju nismo ugrožavali. Govorili ste da smo dali objedinjenu raspravu. U oba ta slučaja imali smo objedinjenu raspravu. Rekli ste 4 odluke i 6 zakona. U jednom slučaju imali smo 6 odluka i 8 zakona. Toliko o demokratiji koja za nas važi kada smo u opoziciji, a kada smo na vlasti za druge ne važi. Takođe, ali ja sam razumeo i mogu čak da se saglasim sa vama i da kažem da ćemo veoma ozbiljno da poštujemo taj kalendar i truditi se da u buduće ne izađemo iz okvira tog kalendara. I zahvalan sam na tome, reći ću vam još jednu stvar zašto. Zato što sam shvatio iz svih ovih rasprava da je to u stvari najozbiljnija kritika akta koji smo doneli pred vas. Zato što jeste dobar budžet, zato što je ozbiljan budžet i to su mogli građani Srbije da čuju. Da je to u stvari najozbiljnija kritika. Ja za to imam jedno opravdanje. Dva. Jedno opravdanje je to da smo imali MMF. Dakle, MMF je došao ovde 2. novembra. Nije bilo moguće da 1. novembra krenemo. Moramo da završimo reviziju, mi smo u programu MMF-a od kojeg tražimo povećanje plata i penzije. Ne možemo da dođemo pred vas sa aktom bez povećanja, dakle bez povećanja plata i penzije. Ako dođemo bez povećanja plata i penzije, mi nemamo budžet. Mi smo želeli da učinimo građanima Srbije, a budžet smo mogli da spremimo i ranije. Drugi razlog je bezbroj tehničkih problema da bi budžet izgledao ovako gotovo pa savršeno. Bezbroj tehničkih problema. Da li smo mi bili nedovoljno sposobni da sve to savladamo? Moguće, ali smo uspeli to da savladamo. I zaista sam zadovoljan time kako to izgleda. Vi ste izneli nekoliko veoma konkretnih primedbi na završni račun. I potpuno ste u pravu. Samo završni račun nikada nije bio u Skupštini.
Možda ćete reći, s pravom ćete reći, pa što biste se vi poredili sa svima drugima? Nije on bio ni 99. ni 2000. nije bio ni danas. E sad, šta je suština? Suština je u tome da ćemo, da mi imamo analizu potrošenih para. Ja vas molim da to pogledate. Svakog meseca imamo na sajtu Ministarstva finansija kompletnu analizu potrošenog novca, imate kvartalno, sa sve stanjem javnog duga, neretko čak i na dnevnom nivou. Samo vas molim da to koristite. I te želim takođe da vam kažem, koliko ste opet potakli nešto što je važno, da ćemo mi uskoro doći pred vas po prvi put sa završnim računom za 2015. godinu. Nismo mogli da završimo, imate jedan tehnički problem za koji nije vlada odgovorna, već državna revizorska institucija. Ne možemo mi da dođemo bez stava DRI-a pred Narodnu skupštinu Republike Srbije. Dakle, niti šta krijemo, sve veoma transparentno trošimo. Čak i ovo o čemu ste vi govorili za fondaciju Zoran Đinđić, za Exit i za sve drugo, smo postavili, nismo stavili ne vladin sektor pa da se ne zna, nego smo stavili da se za sve to zna zašto trošimo i kako trošimo, do čega ću doći. Što se tiče Radio Televizije Srbije, 4 milijarde u budžetu, od toga 3,1 milijarda, ako se ne varam, ne, 3,2 milijarde ide za Radio Televiziju Srbije, a 0,8 milijardi, jedna petina ide za Radio Televiziju Vojvodine. Tako su raspodeljena sredstva u budžetu. Ja sad mogu da vam kažem da smo se dvoumili i gledali šta, kako i na koji način da uradimo. Dvoumili smo se i imali smo politički pristup, ne mogu da kažem sličan ili isti kao vi, ali svakako ne pristup koji bi s oduševljenjem govorio o onome što radi javni servis. Sa jedne strane i sa druge strane smo imali pristup da vidimo, a da li mi svojim ponašanjem ili svojim eventualnim političkim nezadovoljstvom ugrožavamo funkcionisanje javnog servisa i mislimo i da li razmišljamo i o porodicama onih i o ljudima koji tamo rade, a koji će ostati bez tih primanja. Zato što se RTS nije reformisao u finansijskom smislu. Neću da govorim o programu, pri tome ja ne mislim da je on antisrpski, ja mislim da je on neretko srpski, ne uvek, ali nije antisrpski. Mislim da je nekoliko ili mnoge stvari na veoma odgovoran način uradio, a šta mislim o njihovoj politici, poturanjima u različitim informativnim emisijama? Šta mislim o tome kada su vest za moj susret sa Vladimirom Putinom stavili u 12. minut dnevnika, što nije vest, složit ćete se, ni u jednoj zemlji na svetu da bude za 12. minut. Prosto to je nemoguće da se bilo gde desi i da svima bude to potpuno normalno, da se predsednik vlade sretne sa predsednikom jedne od dve, tri najmoćnije države na svetu. I to zvanično, ne nezvanično. Da imate slučaj kada vam insistiraju na bukvalno razjarivanju naroda povodom slučaja helikopter, gde kažu, a svi znamo da su tamo novinari bili i da su čekali ministra ili sa ministrom i tako dalje, i da otvoreno lažu. Pa naravno da se ljutimo. Ali da li je to razlog da im ne opredelimo novac? Ja mislim da nije, zato što i dalje mislim da je to jedna pristojna televizija. I moramo takođe da brinemo o platama zaposlenih, jer zaposleni na RTS-u ne bi imali plate ukoliko mi ne odvojimo novac iz budžeta. Dakle, to treba svima da bude jasno, jer oni nisu u stanju da zarade dovoljno novca. Negde oko 19, 20, 21 milion evra od sopstvenih prihoda, plus ovo što im mi obezbeđujemo, što im građani obezbeđuju, što im svi mi obezbeđujemo kroz nevisoku pretplatu. Složit ćete se, rekao bih, veoma nisku pretplatu, to je 1,1 evro na mesečnom nivou, zaista nevisoku pretplatu, i zato i to nadomešćujemo iz budžeta. Što se tiče oslobodilačkih ratova i našeg angažmana, mislim da treba da ste ponosni na vladu Srbije, i znam da negde i jeste, kao što ja jesam, bar zbog toga što smo uradili. Počeli smo zajedno sa Republikom Srpskom da obeležavamo zajednički apsolutno sve događaje iz naše istorije, iz istorije srpskog naroda.
To radimo, čini mi se, na veoma dobar način, sa mnogo ukusa, ne vređajući nikoga drugog, sa merom, baš kakva je potrebna da bude. Prvi put smo obeležavali datume početka agresije na Srbiju, na zvaničan i to na, rekao bih, impresivan način, želeći da pokažemo da takve stvari nećemo da zaboravimo. Držimo velike skupove u Jasenovcu, a ne da odemo da položimo cveće, da naš narod ne bi zaboravio šta se sve zbivalo u Jasenovcu. Počinjemo sa izgradnjom muzeja Holokausta u Novom Beogradu, da svako ko dođe u Beograd zna o čemu se govori, o čemu se radi. Mi smo brinuli i o spomenicima i ulicama, i Bori Pekiću, koji nije sa nama isto mislio, a koji je velikan, jedan od najvećih srpskih pisaca u našoj istoriji, do ulice Brane Crnčeviću, našem zajedničkom prijatelju, do spomeniku Gavrilu Principu, do toga da po prvi put u našem gradu pravimo spomenik Stevanu Nemanji, i koji će biti veličanstven preko puta Vlade Republike Srbije. Kada govorite o dotacijama nevladinom sektoru, želim da znate, ja razumem vašu političku pobudu i verovatno bih bio, ne mogu da kažem na istoj strani ili bih isto mislio, ali ne bih se u svemu razlikovao od vas. Ali se ovde radi da i vi imate u vidu i o sportskim savezima, o crkvama, zvaničnim crkvama, sportskim savezima i političkim strankama. Dakle, samo se to tako naziva u tom razdelu. Dakle, za taj novac koji je ogroman, pokušajte pa smanjite. Agencija za borbu protiv korupcije je nešto drugo. Sad ću vam ja reći za Agenciju za borbu protiv korupcije. To je drugo pitanje. Agencija za borbu protiv korupcije ima veoma važnu ulogu u našem sistemu. Da li sam uvek saglasan sa političkim izjavama svih članova Agencije za borbu protiv korupcije, svakako da nisam i znam da to odlično znate. Ali oni imaju važnu kontrolnu ulogu i mislim da njihova uloga treba da bude ojačana, mislim da treba da im pomognemo po tom pitanju, da ne bismo mi iz izvršne vlasti pre svega mogli da sudimo u njihovom radu, već da im pomognemo da oni budu ti koji će, pa nekad možda i preoštro, nekad možda i ne sasvim s pravom, da mogu da nas kontrolišu. Što se tiče novca za Brisel, nama nekada ode i neophodno je da ode za otvaranje pojedinih poglavlja i po 20 i po 30 ljudi. Mi danas ne možemo više da pravimo, da uzimamo u zakup i hotel i motel, i to su radile mnoge zemlje, od Slovenije, Hrvatske, uzimali su zakup na godinu, dve ili tri u toku pregovora sa Evropskom unijom. Mi to ne radimo i naši troškovi tu nisu mali. Ali to je naša obaveza i ja mislim da je dobro što jesmo na evropskom putu i želim da vam kažem da imam jednu dobru vest, čini mi se, za građane Srbije, što ne znači da će to biti otvoreno jer ima tu drugih zemalja, ali dobio sam ovde vest, verovatno prvi u zemlji, da će Nemačka podržati otvaranje sva tri poglavlja do kraja godine za Srbiju i pet. I poglavlja 25 i poglavlja 26, što ipak, znate, ako nas Nemačka podrži po tom pitanju, onda to ipak nešto govori, onda to ipak nešto znači. Onda to znači kada vas podrži ubedljivo najmoćnija zemlja Evropske unije, jedna od najmoćnijih svetskih ekonomija, kada oni na takav način gledaju na Srbiju i gledaju u Srbiju, u sve kritike i primedbe koje uvijek imaju, i oni kada to podrže i Sjedinjene Američke Države, a nemaju protiv Rusi, kada to uspemo sve na takav način da uradimo, onda mislim da je to za nas veoma važno i dobar rezultat. Govorili ste o Matici Srpskoj. Želim takođe da vas obavestim da ste mogli da vidite novac veći izdvojen za pomoć našem narodu
van granica Republike Srbije i pomažemo više organizacija. Nedavno smo uplatili novac i Matici Srpskoj u Crnoj Gori i drugim institucijama za zaštitu srpskog kulturnog nasleđa u Crnoj Gori. Isto to činimo i želim da vam kažem na različite načine da je naša podrška Republici Srpskoj veoma značajna. Ne moramo o svemu da govorimo u svakom trenutku, samo vas molim da imate u vidu da je naša podrška Republici Srpskoj u svakom pogledu veoma značajna. Takođe želim da znate da smo izdvojili trostruko više novca za naš narod i naše kulturne institucije u Republici Hrvatskoj, za srpske nacionalne institucije, za institucije koje čuvaju kulturu i duhovno nasleđe našeg naroda. Rekli ste ono za što ste apsolutno u pravu, to su platni razredi i ne znam ni da li će nam biti na takav način u planu, mi smo o tome s MMF-om razgovarali, ali je to užasno, užasno teško. Ko može to da radi, neka mi kaže. I nije nam najveći problem taj gde ima nelogičnosti da predsednik vlade ima platu od 115.000 dinara, a da članovi nezavisnih tela imaju po 360, a da direktor Srbijagasa ima milion, a da, ili kako ste već rekli, nema neke velike logičnosti, posebno što nisam primetio da su angažovaniji i marljiviji. Ali šta da radite? Da, znao sam, čim počnem da pričam o parama, da ćete da se javite, samo da pare uzmete neke, ništa vas drugo nije ni interesovalo. Da govorim o ovim srpskim institucijama i svemu drugom, tu ćutite, ali kad se krene o parama, odmah ste za podelu para i raspodelu para zainteresovani. Što se tiče exita, ne mogu da kažem da u pravom računovodstvenom smislu dobijamo izveštaje, ali dobijamo izveštaje na šta se troši novac koji dajemo za exit, koji je veliki. Smatramo da time činimo dobru stvar za našu zemlju i za mladu generaciju u našoj zemlji, ne zato što mi se svaki koncert na tvrđavi dopada ili bilo kome u vladi, već zato što privučemo 185.000 turista, uglavnom mladih iz različitih delova sveta koji dođu i to ostavljaju značajan prihod, značajan novac, popune hotele u Novom Sadu i okolini, ali ne samo to. To je dobra slika o Srbiji koju ne možete lako i jednostavno da izračunate koliko vredi i koliko košta. Sa druge strane, i ta odluka je, rekao bih, odluka i više resornih ministara, sa njom sam se saglasio. Da ne bih izbjegavao odgovornost, moja je odluka za Fondaciju Zoran Đinđić. Moja odluka za Fondaciju Zoran Đinđić, iako nikada nisam bio, kao što znate, politički istomišljenik sa tim čovekom, razgovarao sam i sa njegovom suprugom i ona je smatrala da je važno da to rešimo na sistemski način, a ja ću vam reći zašto lično smatram da je to važno da rešimo na sistemski način. Vi znate, ne znam da li svi drugi znaju, ali sam siguran da vi znate, mislim 1905. ispravite me ili 1906. godine srušen je spomenik na uglu Pariske i Knez Mihajlove ulice. To je bilo spomenik koji je predstavljao polovinu Obrenovića, Miloša Obrenovića, pola Karađorđa. Imali smo predivan spomenik koji je predstavljao srpsku prošlost i dvojicu, rekao bih, rodonačelnika srpske moderne državnosti na najbolji mogući način, pokazujući koliko su i duh, i hrabrost, i lukavstvo, i mudrost, i snaga jednog i drugog bili značajni za stvaranje moderne srpske države. A onda su u anti-Obrenovićevskom naletu je taj spomenik srušen. Nikada ga više nismo izgradili, nikada ga više nismo podigli. Ideja sa Fondacijom Zoran Đinđić je bila sledeća i mislim veoma odgovorna. Nije reč o velikom... Ne mislim da je reč o velikom novcu. Reč je o novcu koji treba da pokaže naš odnos. Možda nikada ne moramo da se saglasimo sa tim što je radio. Kao što ću uvek, poštujući hrabrost i snagu i značaj Karađorđa, da mislim da je za srpsku državnost više uradio Miloš Obrenović, ali mi to ne daje za pravo da ikada išta uradim da Karađorđa ne postavim na isti pijedestal kao Miloša Obrenovića.
Na isti način sam želeo da pokažem da mi, jer je danas vreme da to uradimo sa Fondacijom Zorana Đinđića, da bismo pokazali da poštujemo one od kojih smo se razlikovali, pa makar i danas ne bismo mislili isto ili uvek slično. Da je to nekakav civilizacijski napredak, civilizacijsko dostignuće. Bio sam posebno ponosan kada smo podizali spomenik Bori Pekiću. Bili biste i vi, i Slobodanu Jovanoviću kada sam bistu otkrivao. I to se sve desilo u ovom kratkom periodu, sve te velikane. Mi smo uspeli da nekako pokažemo i prikažemo našem narodu, a svi pre toga su bežali i nisu hteli ni spomenik ni ulicu da im daju. I mislim da je to... I sa Fondacijom Zoran Đinđić. Neki su rekli najbolje, vi ste rekli najgorije. Neka istorija sudi o tome, ali je državni posao, državni je posao da to poštuje i da one za koje jedan dobar deo stanovnika misli da su važni i da su zadužili našu zemlju, da pokažemo poštovanje prema njima, dodatno imajući u vidu način, zločinački način kojim je taj čovjek ubijen. Dakle, nisam vas razumeo. Duga bi rasprava bila o svemu tome, ali sam spreman da i tu raspravu i po tom pitanju otvorimo u svakom trenutku. Na kraju, ne mislim da je bilo kakvog skandala oko ministra Vulina, a povučen je taj konkurs na moj zahtev, zato što sam ja bio politički slab, a ne Aleksandar Vulin, zato što ja nisam mogao da izdržim pritisak nevladinog sektora koji se obično finansira sa zapada, koji je bio apsolutno nezadovoljan svim onim što je Aleksandar Vulin želeo da promeni. Ja nisam imao dovoljno snage, iako sam znao da je on u pravu. Znao sam da je u pravu i znao sam da se bune oni koji su navikli da koriste istu kasu, malo državnu, malo više spolja, a da neretko kažu ili učine nešto što nije uvek u najboljem interesu njihove države. To je bila namera Aleksandra Vulina. Pritisak je bio toliki da ja nisam mogao da ga podnesem i ja sam za to kriv. To je moja krivica, a ne njegova. Što se tiče dugova Zorane Mihajlović, ona nema dugova prema vladi Srbije i sve što je iskorišćeno na bilo kojoj kartici plaćeno je i vraćeno vladi Srbije. Što ne bih rekao za neke iz prethodnog perioda za koje bih mogao da vam govorim koliko su novca uzeli, a vidim da su velike zvezde, da biste se i sami šokirali. I ako izračunate koliko su potrošili na privatne avione, a da nisu bili premijeri ili predsednici, koliko su potrošili državnih para na privatne avione. Državnih para na privatne avione, dakle. Nemam ja ništa protiv kad neko uzme pa plati privatni avion, ali plati iz svog džepa. A na državne? Ima vremena, gospodine Šešelj, uskoro ćemo i to da objavimo. Ja sam mislio da vam je taj Laufer sposobniji i brži. Mislio sam da vam je Laufer sposobniji i brži, ali usporiji u poslednje vreme. Dobro. Suština je u tome, još jedan put da se zahvalim na tome što sam razumeo šta je najveći problem u budžetu, a to je naše kašnjenje. Na sve ovo drugo čini mi se da sam pružio odgovore na koje ćete vi na neke da budete zadovoljni, na koje ne. Mislim da smo racionalno i odgovorno postupali. I još jedan put želim da kažem građanima Srbije da za razliku od našeg zajedničkog premijera, gospodina Marjanovića, koji u Skupštinu nikada nije došao na ovakav način da odgovara svima, ja sam ovde došao, nije ni Cvetković, ali dobro, to je već uobičajeno, ali sam hteo da kažem gospodinu Šešelju da i naš zajednički premijer to nije običavao i nije želeo da dođe u Narodnu skupštinu da razgovara sa političkim protivnicima. Kao što vidite, ja sam danas spreman. Ja mislim da je to veliki napredak u demokratskom političkom ponašanju. Nikada ne izbegavam i uvek rado dolazim u Narodnu skupštinu i prihvatam politički sukob, politički dijalog, prihvatam sve, čini mi se da je to i džentlmenski, čini mi se da je to fair i čini mi se da to onima koji se protive strankama vlade
predstavlja priliku da iskažu svoje stavove i da direktno sučele i razmene mišljenje i sa predsednikom Vlade, ali i sa svim drugim članovima Vlade. A vama iz većine da vam se... Jel imam, nemamo više nikog iz opozicije, pošto bih... Evo, ustala je opozicija levo. Sačekaću... A nisam ja tražio da vi ustajete. Ja sam pitao, ali ima neko ovde iz opozicije, a ne da vi ustajete. Vi ste iz Vlade, vi ste Dačićev produkt. On vas je ovde predlagao. A mislio sam, prihvatam, ja sam. Da. To se mi između sebe šalimo. Naravno da sam to ja uradio. Naravno da sam to ja uradio i to je bila moja najveća greška. Nije Dačićev, ali Dačić je formalno to zastupao. Da. Ali nisam znao da to takvu reakciju kod vas izaziva istog sekunda. Dobro, hvala još jedan put i zaista mislim da smo dobar posao napravili.